Hvala doktoru Vasiću, a mi sada idemo na puno, imamo sjajnih i doktora i tema, naučnih prosto tema. Proizvodnja pšenice poslednje godine postaje sve isplatljivija. Razlog za to je sve bolja agrotehnika, nega, zaštita i prihrana useva koja se primenjuje na našim njivama. Međutim, i pored povećanja prinosa u proizvodnji pšenice, i dalje ima prostora za veći profit. Ulazimo u novo vreme u kome će se plaćati kvalitet, a ne samo kvantitet. Pšenica je sada u fazi između bokorenja i prvog kolenca. Početak marta praćen je višim temperaturama i vlagom zemljišta, intenzivnim porastom pšenice, što sve omogućava razvoj bolesti. U našim uslovima proizvodnje, u manjem ili većem procentu, redovno je prisutna pepelnica, rđa i lisna pegavost. Pepelnica je rasprostranjena u svim krajevima sveta gde se gaje strna žita. Simptomi su najčešće na donjem, a kasnije postepeno se šire i na gornje listove. Blage i kratke zime pogoduju prezimljavanju patogena, a u proleće je njegov razvoj najintenzivniji. Rđa pšenice zahvata sve nadzemne delove biljke. Blage zime omogućavaju prezimljavanje patogena. Rano u proleće dolazi do primarnih zaraza, jer hladno i vlažno vreme, kao i česta pojava rose, stvaraju optimalne uslove za razvoj rđe. Lista pegavost redovno je prisutna bolest na pšenici. Simptomi se prvo javljaju na vrhu i na najstarijem lišću. Blage zime, jaki vetrovi rano u proleće, česte i obilne padavine i setva u ranijim rokovima stvaraju optimalne uslove za pojavu i razvoj ove bolesti. S obzirom na stalnost pojave pepelnice, rđe i lisne pegavosti, kao i površine na kojima se gaji pšenica, štete koje nastanu nisu ni malo zanemarljive. Zato ne treba čekati pojavu simptoma, jer tada je obično kasno, već obavezno primeniti fungicid i sprečiti pojavu bolesti. Za prvi fungicidni tretman i suzbijanje bolesti lista i stabla primeniti preparat Teatar Plus. Teatar Plus je kombinacija aktivne materije iz grupe triazola i strobilurina, čijom zajedničkom primenom je povećana efikasnost na biljne bolesti i proširen spektar delovanja. Teatar Plus namenjen je suzbijanju prouzrokovača pepelnice, rđe i sive pegavosti pšenice i primenjuje se u količini od 0,6 do 0,8 litara po hektaru. Poštovani gledaoci, vrhunski. Kad već kupujete seme, kad nabavljate, a mora kreće prolećna setva, onda gledajte da sada imate i uvozno seme, i vrhunski zaštićeno seme, i seme koje je prošlo nekih 5-6 kontrola pre nego što je uopšte došlo na vašu njivu, i to državnih kontrola Francuske i Srbije. Sada ko sad, možemo da kažemo. Sa nama ovde gospodin Lukin, diplomirani inženjer iz Kosada, jedne francuske firme koja je veoma, veoma brzo prodala što se tiče kukuruza i suncokreta, napravila veliki bum. Evo, gospodine Lukin, kreće prolećna setva. Nije to tako daleko kao što bi neko rekao. Šta vi predlažete što se tiče kukuruza gde ste imali baš ovako pomaka interesantnih prošle godine? Poštovanje Uroše, pozdrav za vaše.